Želim sve da pozdravim koji ste se odlučili da gledate ovo predavanje na YouTube kanalu Kulturnog centra Novi Sad, a predavanje je Sveti Sava iznad levice i desnice ili iznad desnice i levice, kako hoćemo da definišemo. Na ovo predavanje sam se upriličio i odlučio upravo u danima svetkovine Svetog Save i ono što se desilo takođe juče je otvaranje spomenika Stefanu Nemanji, odnosno Svetom Simeonu, dakle, ocu i sinu za koje mi kažemo da su utemeljivači naše nacije i za koje kažemo da su udarili temelje postojanja srpskog naroda. Mnogo je o njima rečeno i u svakom slučaju teško je nešto novo reći na ovu temu, ali pored toga ja bih naglasio da postoji jedan deficit autentičnog shvatanja i Svetog Simeona, odnosno Stefana Nemanje, i Svetoga Save. Dakle, taj deficit shvatanja je negde i nastajao u modernim vremenima, koja su opet nosila neke svoje izazove i svoje iskušenja. Sveti Sava iznad desnice i levice možda nije najsrećniji naslov tribine, jer uopšte pojmovi desnice i levice, levice i desnice u modernim političkim tokovima su svakako dovedeni u pitanje, odnosno oni ne znače ono što su autentično nekada značili. Ili može da se dovede pod pitanje njihovo značenje, pa tako jedan pogled s desna koji je tradicionalni, monarhistički, negde u svakom slučaju je doveden u pitanje sa primesama nekih nijansi levog, jer se i desničarske, ne mislim samo političke stranke, nego generalno političke opcije, politička mišljenja da nas bave i socijalnim pitanjima i onome što je negde pripisano tradicionalnoj levici, koja negde je i definisana kao okrenuta ka nečemu univerzalnom i okrenuta negde kao običnom čoveku, njegovom socijalnom statusu, njegovom materijalnom zbrinjavanju, dakle, egzistencijalnom u smislu materijalnog. Dakle, ta takva tradicionalna levica negde je danas i nije čudo da se bavi nekim pitanjima koja su državotvorna u okviru globalnog sistema. Možda bi pravilnija podela bila, mada je ona uslovna, na neke proevropske, evroskeptičke snage ili možda najpravilnija bi moglo da kažemo one koji su globalističke i antiglobalističke. S tim da možemo naglasiti da i te globalističke na neki način podržavaju ideje jednog jakog kapitalističkog sveta sa privatnim sektorom, gde je neka globalna elita u stvari i globalna oligarhija. Tako da, generalno, te podele su jako teške, otuda i kažem da je negde uslovno i da nije možda najsrećniji naziv između desnice i levice, no ono što želimo da kažemo ovom tribinom, odnosno predavanjem, pokušamo da prikažemo je doživljaj sveta koje je imao Sveti Sava. Dakle, uslovno rečeno, ideologija Svetog Save. Kako je Sveti Sava doživljavao ovaj svet i sledstveno tome kako se taj svet doživljavao pre 800 godina kada je on živeo. Koliko mi uopšte možemo iz ove perspektive da to percepiramo, odnosno da to doživimo. To je jako teško, pošto ima mnogo naslaga koje su vekovima sticane, pogotovo neki poslednja 2 veka ili 150 godina, u kreiranjima društva i države, između ostalog i naše države, što je najbitnije za ovo predavanje, otuda je teško proniknuti u svet Svetog Save ili uslovno rečeno njegovu ideologiju. Jer ideologija, kao što znamo, i nastaje negde u vreme Francuske revolucije kao odgovor građanskog društva, buržuazije, na jednu, ajde opet uslovno da kažemo, ideologiju monarhističko-katoličku, gde se branilo božansko pravo kraljeva. Revolucionari su hteli da svrgnu kraljeve i buržuazija da kreira neko novo, produktivnije društvo, što je uspela i u Francuskoj i Evropi tokom 19. veka. Tada ideologije nastaju kao racionalan, racionalistički pristup i one sagledavaju ulogu čoveka u svetu, dakle ideologije daju jedan celovit odgovor, da li je on dobar, da li nije, to je druga stvar, ko se slaže sa nekom ideologijom, neko se ne slaže, dakle daju jedan celovit pristup uloge čoveka u društvu, uloge društva, čak i smera u kojem treba da se kreće istorija, ishodno tome, dakle, one imaju u svojoj suštini ili eventualno prevrat ili održavanje postojećeg stanja. Dakle, u tom nekom smislu mi uopšte ne možemo da govorimo o nekoj ideologiji Svetog Save, jer njegov egzistencijalni pogled, o tome ćemo reći, i njegovo shvatanje i doživljaje sveta je potpuno drugčije. Rekli bi da nema nekakve ideologije. Međutim, kao što sam rekao, srpsko društvo je od stvaranja moderne srpske države bilo prosto zapljusnuto ne samo tehnološkim i materijalnim uticajem sa zapada, nego upravo ideološkim i društvenim i strukturalnim. Znači, zapad je uticao na strukturu, na izgrađivanje države, a kod nas neprimetno, prosto mic po mic, i otuda je, dakle, dolazilo do laganog udaljavanja od jednog poimanja sveta kakvog je imao Sveti Sava. Naravno, nikada ono nije potpuno negirano, nikada ono nije potpuno isključeno, ignorisano, ali u svakom slučaju možemo reći da je jedino crkva ta koja je negde čuvala taj pogled i taj doživljaj sveta. Koliko uspešno, i to je pitanje. Stvaranjem jugoslovenske države srpsko društvo je dobilo jednu novu dimenziju, dakle pojavilo se i neformalno kroz intelektualna strujanja ideologija jugoslovenstva, koja je negde na nekim zapadnim osnovama imala za cilj da formira jugoslovensku naciju, jer prosto teško je sačuvati jednu državu i teško da država ima neku budućnost i prosperitet bez formiranja nacije. Dakle, intelektualna strujanja, ali i zvanična oficijalna politika, pogotovo od 1929. godine, kralja Aleksandra, integralnog jugoslovenstva, je, dakle, išlo za tim da se negde formira jugoslovenska nacija. I to je takođe, ja bih rekao, čak jedan skok u udaljavanju od jednog svetosavskog, od jednog pogleda na život i na svet Svetoga Save. Dakle, ono je išlo mic po mic, prosto da, recimo, u vreme konkordatske krize 1937. godine, Milan Stojadinović, koji ima izuzetno mnogo stvari za koje bi mogli da ga negde pohvalimo i da ga negde okarakterišemo kao uspešnog političara, koji je negde i preteča modernih političara i preteča ovih političara koji će se pojaviti krajem 20. početkom 21. veka. Dakle, taj isti Milan Stojadinović u vreme konkordatske krize, kada je video otpor Srpske pravoslavne crkve na projekat konkordata koji je trebalo da sklopi Kraljevina Jugoslavija sa Vatikanom, i kada je video da se narod pobunio, začuđeno je rekao: ja sam na ivici verskog rata u 20. veku. Šta to govori? To govori, on je samo jedan simptom i pokazatelj koliko se srpska elita udaljila od jednog, kao što sam rekao, svetosavskog pogleda, od jedne percepcije i doživljaja sveta Svetog Save, jer njemu je, dakle, to što je crkvi bilo najbitnije u tom trenutku, njemu je to izgledalo potpuno nebitno. I on je delovao kao da je na neki način Srbija to odstranila. Već se tada, i mnogo i ranije čak, ali tada pogotovo, stvara jedan doživljaj srednjeg veka kao jednog mračnog perioda jednog zaostalog perioda, a moderna istorija doživljava kao nešto čime i počinje jedna bolja i srećnija istorija i budućnost koja će nastupiti čovečanstva. Sve to je praktično ništa u poređenju s onim što smo 1944. doživeli, dakle, posle ulaska komunista i osvajanja vlasti od strane komunista, gde je sve to nekadašnje proglašeno, kao što znamo, za potpuno retrogradno i istorija je praktično počela sa oslobodiocima iz 1944. godine. U kontekstu toga je čak i građanska elita bila ili izignorisana ili eliminisana na razne načine, a usvojen je jedan kult partije, kao možda neka vrsta i surogata crkve, dakle kult partije i njenog vođe. Taj duh tada usvojen je bio do tada ipak potpuno stran, koliko god da je srpski duh westernizovan tokom prethodnog veka, recimo, taj duh je ipak kult vođe, kult partije, je bio potpuno stran srpskom čoveku, eto da nije ne čudo što je elita eliminisana, a među tom elitom pre svega duhovna elita, sveštenstvo i mnogi episkopi, i onda prosto zbunjen i bez vođstva jedan narod je vremenom prevaspitavan i duhovno praktično preobražen, poštujući taj jedan kult koji je negde, ok, davao mesto i Svetom Savi i Stefanu Nemanju, nekakvo mesto u istoriji pre 800 godina, ali potpuno nebitno za moderne, savremene i društvene tokove i politička strujanja. Dakle, oni su bačeni negde u zapećak. Posle pada komunizma 90. godine mi imamo praktično sa sličnim mentalnim sklopom i doživljajem sveta i politike i društva, dakle, imamo politički pluralizam, dakle imamo više partija, ali gde se taj jedan model, te jedne partije prenosi negde na svaku partiju, tako da mi možemo kazati da imamo kult komunizma, neokomunizma, jednog, nije to komunizam, naravno, ali jednog shvatanja sveta i shvatanja društva u tom jednom duhu i doživljaju kakav je bio i u vreme komunizma. Zašto sam napravio ovaj uvod? Zaista sa tim svim naslagama je jako teško uopšte shvatiti kakav je to pogled imao Sveti Sava. Višestranačje i političko raznoglasje, mogućnost da svako razmišlja na svoj način, je zaista donelo i nekakva nova tumačenja Svetog Save, gde je obično, uslovno govorimo, desnica, karakterisana od strane levice, mondijalističke, globalističke, kao nacionalna, često i zatucana, a Sveti Sava je ostavljen prosto njima, u njihov prostor. Dakle, Sveti Sava je bio negde kao nacionalni svetac, ali je on sa leve strane percepiran i generalno čitava ta grupacija kao nešto retrogradno, dok su oni sami sebe doživljavali kao one koji vode u svetliju budućnosti, koji prave otklon od nekog srednjeg veka, koji je bio nosilac neke mračne prošlosti i tako dalje. Tako da mi imamo tu jedan raspolućen društveni organizam, gde Sveti Sava stoji kao neki kamen spoticanja negde jednima i drugima. Čak i u okviru, recimo, desne političke orijentacije postoje različita shvatanja Svetog Save i postoji dobar deo nerazumevanja onoga kako je on doživljavao svet, pa je tako moguće da neki sa desne političke orijentacije i na neki način ne poštuju dogme crkvene, ne poštuju, dakle, manastirsko crkveno ustrojstvo koje je bilo ne samo ustrojstvo, nego manastirsko pravoslavni hrišćanski doživljaj sveta koji je bio osnov doživljaja sveta Svetog Save, dakle ne poštujući to smatraju da su nastavljači svetosavskog programa. Recimo čak između dva rata je i naš veliki pisac Miloš Crnjanski parcijalno shvatao Svetog Savu, kada je govorio Svetom Savi jeste stalo bilo do, i više mu je bilo stalo do ustrojstva države i reda u državi, nego do pravoslavnih dogmi, što na neki način nije potpuno, u svakom slučaju, objašnjenje Svetog Save i ima svoje nedostatke. Sveti Sava se može prikazati, zato je i naslov tribine iznad desnice i levice, on se može posmatrati i kao desno orijentisan, uslovno rečeno, ali može se posmatrati i kao levo orijentisan. Ali recimo, kada bi ja sad rekao da je Sveti Sava imao u sebi mnogo toga kosmopolitskog, da se njegov život može kroz to objasniti, da njegov odlazak i bekstvo na Svetu Goru može da se objasni kao jedna vrsta levičarskog bunta protiv staleškog društva, državne hijerarhije i svih benefita koje ona donosi, da njegov odlazak u siromaštvo, dakle izjednačavanje sa najsiromašnijim, njegovo služenje svima, a kasnije njegovo, dakle, otvaranje škola, bolnica, pomaganje sirotinji i tako dalje, da se može objasniti kao jedan levičarski model poimanja sveta. Mislim da bi tada i sa levice i sa desnice došle kritike, odnosno, kad bi to bilo ko pokušao da objasni, levica bi rekla da im se Sveti Sava podmeće, da on nema ništa sa njima, a desnica bi opet rekla da se njima Sveti Sava na neki način otima. Tako da, jako je teško danas shvatiti i predstaviti kako je Sveti Sava doživljavao ovaj svet, a u skladu sa tim, a samo u skladu sa tim, mogu se onda shvatiti reforme i sve ono što je Sveti Sava uradio na ustrojstvu srpske crkve i srpske države, kao jednog, gotovo jednog organizma kako ga on shvatao. Da bi to objasnili, reći ćemo da je Sveti Sava živeo nekih 300-350 godina posle Ćirila i Metodija, koji su prvi slovenski apostoli i koji su zaista bili za onu situaciju, za onaj period, sa stvaranjem slovenskog pisma, prevođenjem bogoslužbenih knjiga, liturgijom, što je najbitnije na slovenskom jeziku, dakle da su oni bili pomalo revolucionarni u celom tom procesu, ali opet su, dakle, bili ove sve termine današnje uslovno spominjem, opet su bili donekle konzervativni, jer su jedan duh Vizantije, duh pravoslavlja, istočnog pravoslavlja, potpuno verno preneli na slovenske narode. Nekih 800-900 godina pre njih, dakle, su posle pedesetnice, dakle, posle stvaranja crkve, sveti apostoli krenuli u propoved hrišćanstva. Dakle, neki 800-900 godina posle njih Ćirilo i Metodije, neki 350 godina posle njih Sveti Sava, radeći na onome što je već bilo postignuto. Dakle, on je prosto nastavljač i on je u Ćirilo-metodijevskoj tradiciji ili u živom predanju, kako se to možda još dublje može precizirati. Zašto ovo spominjem, ove velike raspone? Zato što hoću da kažem da je svako radio uvažavajući savremene i onovremene tokove. Otuda i mi danas, ako hoćemo da shvatimo Svetog Savu, mi ga u bazičnim stvarima treba da shvatimo, njegov doživljaj sveta, ali ne možemo šablonski kopirati kako je on radio, jer prosto ovaj svet je danas drugčiji, kao što je bio drugčiji u vreme Svetog Save, kao što je bio drugčiji u vreme Ćirila i Metodija i kao u krajnjoj liniji što je bio drugčiji u vreme apostola pre 2000 godina. Dakle, smisao doživljaja sveta Svetog Save jeste da kroz realne, ovovremene, onovremene, vreme njegovo, jel, dakle, nekakve zakonitosti pokuša da dakle, propoveda Hristovu istinu i Hristov plan i domostroj spasenja ljudi. Jer, ako ćemo reći o ideologiji Svetog Save, i ako ćemo uopšte definisati to kao ideologiju, mada sam rekao da tu malo ima od nekog savremenog poimanja ideologije, ona i jeste smeštena i prosto donesena iz Svete Gore, dakle manastira Svetog Pantelemona, Vatopeda i Hilandara koji su osnovali Sveti Simeon i Sveti Sava. Ona jeste u duhovnom smislu romejska, vizantijska, ali Sveti Sava kada dolazi, mada je on mislio sigurno, nije razmišljao o povratku sa Svete Gore. Jer njega je jedan poziv, jedan priziv, jedan duhovni zov ga je i odveo na Svetu Goru. Međutim, sa zrevanjem i shvatanjem onoga što bi trebao da uradi i svoje uzvišene misije svakako u službi svoga naroda, dakle poziv na koji se on rado odazvao, on je došao u Srbiju i završio jedan proces koji je Stefan Nemanja počeo, dakle zaokruživanje pravljenja Srpske crkve, neodvojene od istočnih dogmata, ali ipak autokefalne, autonomne, što je jako bitno. Dakle, završio je taj proces, čime je negde udahnuo jedan životni duh državi kao svetovnoj konstrukciji koja negde realizuje i oličava potrebe jednog naroda. Šta hoću da kažem? Vladika Nikola je rekao da crkva u državi može da se posmatra kao duša u telu. Duša je možda pretežnija, sigurno je pretežnija od tela, ali telo je deo jedinstvene čovekove ličnosti. Otud su i crkva i država deo jedinstvenog izraza naroda. Otuda taj jedan izraz negde i stvara i jeste model srpskog identiteta. Ako na zapadu imaju jedan mitološki okvir kroz nekakvo razvijanje buržuazije i slamanje apsolutističkih monarhija, pa onda realizaciju u građanskom društvu, onog nacionalnog i građanskog, to je svakako u Srbiji jedno saglasje, ako bi rekli duše i tela, ovog puta kada je nacija u pitanju, kada je narod u pitanju, saglasje po vitalnim pitanjima crkve i države. Da bi to ostvario, Sveti Sava je negde uspeo da se izbori i nije kopirao vizantijsko društvo koje je u svakom slučaju potpuno drugčije. Dakle, jedno gradsko društvo, razvijeno društvo, jedne imperije, jednog milionskog grada tada je potpuno drugčije od jedne Srbije koja je tek u razvoju, od jednog naroda koji je tek možda pre 2 veka hristianizovan i to ne do kraja, ne celovito, ali zato je bila potrebna autokefalna crkva da se to učvrsti. Dakle, jedan narod koji je imao svoje običaje, svoje tradicije. I otuda je Sveti Sava, dakle, na tom duhovnom planu uradio, ali kada je došao u Srbiju, on je radio na državnom planu, ali i na društvenom planu, što je jako bitno. Mnogi će spočitavati, neki u stvari spočitavaju Svetom Savi, da je pravio kompromise sa paganstvom, recimo slava, nema ni u jednom drugom narodu, sem u srpskom. Međutim, upravo se on pokazao kao multikulturalan, on je shvatio specifičnost srpske kulture. Svaki narod ima specifičnu kulturu, specifične običaje koji tvore specifične navike, modele razmišljanja koji tvore tu kulturu. On je to jako dobro shvatio i na neki način kroz hrišćansko preobražavanje svih tih običaja. On dakle nije ukidao sve običaje. Neke jeste, a tom opet neki dakle na neki način će spočitavati. Neke jeste, ali je neke zadržao, preobrazio i time je sačuvao autentičnu srpsku kulturu. Dakle, autokefalna je kod Svetog Save i crkva, ali na neki način autonomna je i kultura. On nije presadio vizantijsku, civilizacijsku i kulturnu matricu. Šta više, onaj deo Ćirilo i Metodije, tada je bio patrijarh Fotije, taj deo Vizantije i taj deo vizantijskog društva je zaista bio otvoren smatrajući da treba duhovno da širi uticaj svoje imperije, uvažavajući sve osobenosti naroda, od kojih su jezik, kultura i tako dalje jako bitni. Otud Ćirilo i Metodije i prevode bogoslužbene knjige, liturgiju i tako dalje, uvode u red sveštenika domaće ljude sa terena prosto i time stvaraju osnove da se kasnije stvore autokefalne crkve. Dakle, taj jedan moment Sveti Sava negde posle nastavlja stvarajući autokefalnu crkvu, ali, kao što rekoh, taj deo Vizantije, vizantijske elite, je zaista radio na duhovnom proširenju vizantijskog kruga, ali postojali su i oni drugi, što su najviše oličeni u fanariotima s kraja 18. veka, jel, koji se nisu mnogo brinuli za druge narode, uključujući i srpski, i na neki način Srbi su bili sputani u vreme njihove duhovne dominacije, što se jako dobro vidi, kažem, s kraja 18. veka, pa i u vreme Prvog srpskog ustanka i tako dalje, gde visoka hijerarhija i ne podržava praktično ustanike. Dakle, Sveti Sava je bio nastavljač te tradicije u Vizantiji, te škole, koja je negde uvažavala i multikulturalnost i samim tim, dakle, davala izraza određenom narodu. Sveti Sava je to dobro shvatio i, kao što rekoh, time se odbranio od vizantijske helenizacije i eventualne birokratizacije. Jer Vizantija, ako je to bilo dobro za Vizantiju, imperijalnu Vizantiju, ona je bila birokratska država, na čijem čelu je bio gotovo obogotvoren car i patrijarh. Te neke stvari, pišući zakone i radeći na formiranju institucija zajedno sa svojim bratom Stefanom Prvovenčanim, Sveti Sava je negde izostavio i formirao srpsko društvo, dakle, na nekim temeljima koje je ono već imalo, samo preobraženo i hristijanizovano. S druge strane, imamo uticaj, ovo je uticaj drugoga Rima, imamo uticaj prvoga Rima, dakle, koji je hteo versko-politički svakako da utiče na ove prostore, jer to je period kada raskol iz 1054. godine još uvek nije jasan. On počinje da dobija konačne obrise i Sveti Sava jeste taj koji se opredelio za pravoslavlje. Ali, dakle, Rim ima i verske političke ambicije i versko-politički uticaj, ali upravo taj jedan uticaj je isto uspeo svojom autokefalnom crkvom, autokefalnom kulturom i hristijanizacijom svih onih običaja koji su Srbi imali, čime je, dakle, stvorena još snažnija autentičnost srpskog naroda. Dakle, to je Sveti Sava, upravo i taj uticaj Rima, uspeo da negde eliminiše. Iako će ti uticaj i jedan i drugi kroz istoriju biti jaki, kao što nam svedoči naša istorija, Sveti Sava je dao pravac, dao je, negde trasirao je put kako se treba prosto osloboditi tih uticaja. Šta je to Svetom Savi bilo najbitnije? Kao što sam rekao, to je jedan hrišćanski pravoslavni pogled na svet, dejstvo, odnosno egzistiranje čoveka u istoriji. A šta je to? To je u hrišćanskom smislu spasenje čoveka i naroda u istoriji. To je ono što je najbitnije. Otud je Sveti Sava, dakle, bio onaj koji je, kao i sam iz manastira, znao da taj duh, ta energija smirenja pre svega, energija empatije, energija nečega što nije od ovoga sveta, što uvažava sve što je u ovome svetu, kao što sam rekao, jer mora da uvažava svako vreme, mora da uvažava forme ovog vremena da se tako projavljuje. Ali ta energija nije od ovoga sveta i ona je iznad, otud i u nazivu tribine je iznad. Ona je iznad svih racionalističkih pristupa i svih modela duha koje može da pruži ovaj svet. I upravo u tome je ta specifičnost. Ona je stacionirana u manastirima. Zašto u manastirima? Naravno, nisu nosioci njeni samo monasi, njeni nosioci su i svetovni ljudi, ali ona stacionirana u manastirima i u hramovima zbog liturgije. Dakle, liturgijski pogled na svet kroz otkrivenu Božju religiju, dakle, kroz otkrovenje Božje, dakle, otkrovenje Božje je čak možda iznad svih ostalih religija, gde se u onom krajnjem cilju vidi, dakle, sad može da se predokusi, ali u onom krajnjem cilju se vidi smisao čovekovo postojanja, čovekove egzistencije i čovekovog bitisanja, koje se ne završava ovim svetom. To je možda jako teško objasniti onima koji su to doživeli i koji idu u crkvu, idu na liturgiju ili su doživjeli van toga, mada je to jako teško, to i nije teško objasniti. Ali zaista zato kažem da je učesnicima modernih političkih i društvenih strujanja, modernog političkog i društvenog života, intelektualcima, često taj jedan motiv Svetog Save i taj jedan doživljaj sveta Svetog Save dosta teško objasniti. No bilo kako bilo, on je osnova svetosavskog pogleda na svet i doživljaja sveta Svetog Save. Otuda je Sveti Sava mogao da, dakle, ni država, ni nekakva kastinska elita, nego prosto narod da postane taj, narod koji se okuplja pre svega oko manastira, pre svega oko crkva i oko liturgije. Taj narod je negde nešto najbitnije. Taj narod, bez obzira na svoj statusni položaj u društvu, to je nešto što ovovremeno određuje čovek. Znači, ovovremeno određuje, ako je neko statusno na višem nivou, zaista ljudi će ga gledati drugčije, ljudi će možda ga više gledati s uvažavanjem nego onoga koji je na nižem statusnom nivou, ali za svetosavski pogled na svet, za taj nadvremeni pogled na svet, to uopšte nije bitno. To jeste bitno za ovo vremeno. Dakle, ali to je on stavio u centar, u fokus, i to i jeste pravoslavni doživljaj, hrišćanski doživljaj sveta. Otuda su crkva i narod uz državu koja je jako bitna, koja je čuvar tog naroda, jer država posjeduje i silu. Otuda Stefan Nemanja, čuje se često danas na društvenim mrežama, zašto on nema krsta, ima mač. Mislim, ne bi bilo pogrešno, naravno, da ima krst, ali nije pogrešno da ima mač, jer on simbolizuje državu. Nema nikakve pogrešnosti što on ima mač, jer država je određena sila koji čuva taj poredak koji se uspostavlja, o kojem sam malo prepričao. Čuva i taj doživljaj sveta. Otuda je i država u funkciji svega toga i narodna dinastija, dakle, taj dinastički pogled na srpsku istoriju, tada pogled naroda na dinastiju kao čuvara i države i crkve. Dakle, to je jedan komplet da bi mi videli, uslovno opet kažem, ideologiju, da bi videli pogled na svet i doživljaj sveta Svetog Save. A sve to zarad, dakle, spasenja i čoveka i naroda, da se čitav srpski narod spase, da uđe, ne samo da uđe u porodicu hrišćanskih naroda, nego prosto da kroz to dobije šansu za spasenje. I to je ona misija koju je Sveti Sava obavio i zato se Sveti Sava doživljava kao otac naše nacije, odnosno srpske nacije, i otuda se niko, zato što niko tako sveobuhvatno nije udario temelje i radio na svemu tome. I otud mi kod njega imamo, ako ćemo govoriti opet uslovno, s desna i s leva, desne i leve strane političkog i društvenog spektra, imamo i jedne i druge stvari. S tim da su i jedne i druge osmišljene, i država je osmišljena, nije sama po sebi cilj. Ali zato i socijalna politika, pomaganje siromašnima. Pazite, u Srpskoj Nemanjičkoj državi prosto nije smelo da bude siromašnih. Bilo je tu jakog apela Svetog Save da se siromašnima pomaže. Naravno, ne mogu svi imati jednako, nije to neka vrsta komunističkog egalitarizma, da sad svi moramo imati jednako. Pa znamo na što se pretvorio taj egalitarizam, opet su neki imali jako mnogo, neki malo. To je uvažavanje realnosti, ali da opet i taj najsiromašnije ima ono najelementarnije, jel? Dakle, ta socijalna politika možemo se učitati kao neka vrsta levičarskog pogleda na svet. Opet rečeno, uslovno, jer njegov pogled na svet je celovit, potpuno celovit i potpuno dovršen, završen, zaokružen. I to mi nemamo danas. Takav pogled na svet danas ne postoji. Mi danas imamo određene isečke i delove od kojih često hoćemo da napravimo čitavu sliku Svetog Save, a ta slika biva često pogrešna u svakom slučaju. Još samo da kažemo nekoliko reči, da pokušamo da možda objasnimo kako u ovom periodu može da se primeni svetosavski doživljaj sveta. Da li on može da se primeni kroz političke angažmane? Ne moraju biti partijski, mogu biti intelektualni, mogu biti na bilo koji način promovisani. Da li kroz socijalne? Naravno, mogu neki delovi, kao što sam rekao, ali pravi doživljaj Svetog Save i doživljaj vremena i pokušaj da učestvujemo u kontinuitetu tog doživljaja, da i mi budemo deo tog doživljaja, bez obzira što on bio pre 800 godina, dakle, može da se primeni samo kroz učestvovanje celokupne ličnosti. Jer čovek, kako je, držao sam pre mesec dana tribinu o Dostojevskom, Dostojevski kaže, razum je jedna fina stvarčica, ali to je, Dostojevski kaže, samo 20. deo čoveka i 20. deo onih potreba koje zadovoljavaju čoveka, pa neke i 5. neke i 3. deo. U svakom slučaju, ne može čovek da se realizuje samo kroz razum. Dakle, čovek se realizuje kroz volju, kroz htenje, kroz odgovor na razne izazove. Tako isto i jedan narod. A ti izazovi često govore o nedostacima koje imamo, o strastima koje imamo, koje nas negde koče da se realizujemo. I oni postoje tu da mi prevaziđemo određene slabosti koje imamo. Dakle, znate iz života, prosto ako sedite u kući, i ako ne kontaktirate, ne komunicirate s ljudima, možete i stvoriti sliku o sebi kao idealno, mi možete stvoriti o sliku da vi možete ovo, da možete ono. Međutim, kada izađete u društvo, kada izađete da se takmičite, odnosno da zajedno sa ostalim ljudima, kada imate nekakvu konkurenciju, vi onda tek vidite koliko vama stvari fali. Kada izađete posle dugog sedanja u kući i pričate s nekim, vidite da taj neko vama sve smeta, da proizvodi u vama gnev, otpor, netrpeljivost i tako dalje. Hoću da kažem da tek tada shvatate svoje slabosti, i to je dobro, i tada tek počinjete da se borite sa njima. Upravo tako i država. Država koja je zatvorena, sad možemo da se vratimo na temu levog i desnog, država koja je potpuno zatvorena, ona je negde prinuđena da negde regresira, da nazaduje. Ona, bez obzira kakav je ovaj globalni svet, ona mora da se otvara. Ona mora da se otvara upravo, ako ništa drugo, ako čak ništa nema dobro da uzme od tog globalnog sveta, nešto valjda ima dobro, kroz to otvaranje, kroz taj kontakt sa drugima, država i taj narod će shvatiti nekakve svoje slabosti, ako dobro tu poruku primi. S druge strane, ako se bezuslovno otvori, a mi imamo jedan i drugi slučaj danas, često u političkoj, uslovno rečeno, opet i levici i desnici, dakle, ako se potpuno otvori, država i narod rizikuju da izgube temelje na kojima oni postoje. Ako vi, to je onako najčešći primer, sa sela odete u grad i potpuno se odreknete onoga što ste vi bili na selu, verujte, neće vas ni grad prihvatiti. Odnosno, neće vas ni gradsko društvo prihvatiti ako vi potpuno prihvatite sve stereotipe gradskog društva, jer prosto niste to vi, vi potičete odatle. Vi treba da prihvatite određene modele i vrednosti gradskog društva, ali ne treba nikada da zaboravite ne ono na čemu ste vi odrasli i ono što je vaš temelj, jer gubite prosto tlo pod nogama ako tako nešto uradite. Tako da u tom kontekstu je negde potrebno da današnji čovek i današnja naša država, osavremenjujući te bazične stavove Svetog Save, bazični doživljaj sveta, negde se suočava i sa globalnim, ali i sa unutrašnjim problemima. Da bi se to desilo, dakle, mi moramo da se vratimo nekom izvoru koji nam može objasniti Svetog Savu. To je ono osnovno. Koji nam može do kraja preneti taj duh, koji mi nećemo u modelu kopirati, kao što rekoh, modeli u svakom vremenu su drugčiji, pa tako i u ovom vremenu, ali da bi mi dobili silu i snagu da se uopšte suočavamo sa nekim problemima i u okviru novih modela projavljujemo ono što je Sveti Sava projavio, objasnio, udario temelje pre 800 godina, a to je naša autokefalna crkva, naša država i naša kultura i naši običaji. Da bi to, kažem, sve uradili, moramo se vratiti na izvor. Na izvor odakle ćemo crpiti čak ne ni učenje, naravno i učenje, ali pre svega taj duh i tu energiju koju je imao Sveti Sava. To je energija smirenja, pre svega smirenja, kao jedna energija empatije, energija koja daje osjećaj ne toliko kao što često govore da si gori od svih, to ne ni slučajno, ali daje ti jedan uravnotežen i daje svakome jedan uravnotežen osjećaj da on nema osjećaj superiornosti u odnosu na drugoga. To je boljka današnje civilizacije, što vidimo često sa zapada, pogotovo kod Amerikanaca, osjećaj posebnosti. Da oni, nije toliko kod njih NATO i sva ta sila koju imaju i taj mehanizmi pomoću kojih oni kulturu svoju šire, Hollywood i tako dalje, nego taj osjećaj posebnosti je kod njih nešto što je definisalo da oni imaju pravo, takva im je svest, da imaju pravo da naturaju svoje vrednosti drugima, iako tim drugima njihove vrednosti koje njima mogu biti dobre, ali tim drugima mogu biti pogubne. Dakle, ne taj neki osjećaj smirenje daje jedan osjećaj da se uvažava svaki drugi čovek, da postoji empatija prema svakom drugom čoveku. I takav čovek, a po mogućnosti neka grupacija, o tome je Dostojevski rekao da je to cilj ruskog naroda, dakle, takav nekakav čovek može da vrši uticaj i na druge neke grupacije, a čovek i na neke druge ljude. Jer takav čovek je prijemčiv. Imate u primerima, kao što sam rekao, prepotentni narodi postoje, tako postoje prepotentni pojedinci i ljudi se često njima dovijaju ako imaju statusno značajan položaj, ako su materijalno moćni, ali ne iz neke ljubavi i empatije, nego prosto iz koristi, iz nekih drugih trivialnijih motiva. Ali ovakvom čoveku ljudi prilaze čisto je on zrači jednom lepom energijom. Kažu svi koji su bili blizu Patrijarha Pavla, počivšeg, da je on zračio energijom, ko je bio blizu njega, da je on zračio energijom, da mu je svakome toliko prijatno bilo pored njega. Dakle, ta jedna stvar je jako bitna, da bi došli i do toga, što je najbitnije, I Dostojevski je govorio na govoru Puškinu, smiri se gordi čoveče, to je upućeno bilo pre svega ruskoj eliti. Dakle, da bi se došlo do smirenja, opet se mora doći do tog izvora sa kojeg mi možemo poimati doživljaj Svetog Save. U nekim političkim, društvenim, pa i intelektualnim strukturama teško da to možemo. Kod crkvenih predvodnika ima nekih kod kojih je to malo teže, ima nekih koji, ja sam naveo Patrijarha Pavla, imamo mi i episkopa, ali ono što je najbitnije i ono što modern čovek često neće da shvati, to je jedan način života u skladu sa božanskim zapovestima, u skladu sa crkvom i jedno oplemenjivanje na liturgiji. Teško je modernom čoveku suočen sa svim spektaklima ovog savremenog sveta, koji su stostruko, 1000 puta, 100.000 puta snažniji nego što su bili u vreme Svetog Save ili ranije, a uvek ih je bilo, uvek je ovaj sve davao određene spektakle i odvlačio čoveka od nekog pravog duhovnog puta koji ne negira i telesno i tako dalje. Teško je to čoveku da uradi, ali prosto on da bi došao na taj izvor, da bi negde pokupio tu energiju s kojom bi posle mogao da stvara, da bi razlučio šta je njemu potrebno od svega ovoga što mu se nudi, šta mu je nepotrebno. Dakle, on mora negde i da se uzdrži, da se disciplinuje, da dođe na taj izvor koji je glavni, dakle, liturgija uz dakle, delatnost i život, naravno koliko može, nekoliko ne može, i postepeno da povećava, u život, u vrlini, što donosi zaista neke, ajde da kažemo, tim modernim rečnikom, benefite, neke koristi u duhovnom smislu i u izgrađivanju njegove ličnosti kao stabilne ličnosti. Kao takav, i kad se više takvih stvori, onda mogu da utiču na društvo da ono negde krene u proces preobražavanja. Još samo 2-3 rečenice. Vladika Nikola je video srpski narod kao onaj koji bi to mogao i sa takvom jednom rečju, nešto slično kao Dostojevski što je video ruski narod, sa takvom jednom rečju srpski narod koji je najviše stradao, najverovatnije u istoriji, sa takvom jednom rečju bi mogao da izađe i pred Evropu i pravoslavni narodi, Srbi i Rusi recimo, a često govorimo šta će Evropa reći, kako će Evropa reći, pa imamo i mi šta da kažemo o Evropi. Ovo je jedina reč što mi imamo o Evropi da kažemo. Evropa ima i civilizaciju izgrađenu i materijalno je uznapredovala, strukturalno je organizovana, ideološki potkovana, mada sad ima različite krize, ali nešto novo njoj reći je jedino ovo. Dakle, jedino ovo je jedna reč koja može da se kaže Evropi. Da li je to romantično, kako neki kažu što je Vladika Nikolaj rekao, da li je to nemoguće? Ja to ne znam, ali znam jednu stvar i time ću završiti, da rad na sebi, pre svega, to će vam kazati i svi uspešni biznismeni, uradite prvo na sebi nešto, pa ćete onda moći tek na nekim drugim planovima. Dakle, rad na sebi, srpski narod koliko može, povratak izvoru svetosavskog poimanja sveta, a taj izvor postoji i ta energija je beskonačna, postoji, ja sam rekao gde se ona nalazi, je uslov da bi se Sveti Sava doživeo na najpravilniji način, pri čemu neću da kažem da ga svi ovi doživljavaju potpuno pogrešno, ali ga ne doživljavaju celovito, a tek celovit doživljaj daje određenu energiju i snagu i silu, da se to sve može negde preneti i sprovesti na društvo. Koliko je to moguće u ovom vremenu, zaista ne mogu da odgovorim na to, mogu samo da odgovorim da je i smisao možda postojanja u pokušaju da se to ostvari i pre svega radu na sebi, pa sad dalje je ono Božja volja, što se kaže uzroci su u našim rukama, a posledice u Božijim, što bi reklo, i time ću sigurno završiti, dakle, što bi reklo, naša je da uradimo koliko možemo, a šta će od svega toga ispasti, to neka viša sila često može da se primeti, možete da primetite u vašim životima, da često to ne zavisi od vas. Ali, ako se neke stvari dobro započnu, dobro postave, onda najčešće imaju i kao rezultat ono što je dobro.